Kao da vam kažem, dragi prijatelju, meni misao da smo mi na vrhu kosmičke evolucije, da smo mi ljudi sa ovim manama i ovim neznanjem, da smo mi najpametniji... I vrlo tankim čulima. Pa da, svaka vas i mačka imaju bolje čulo od nas. Da smo mi na vrhu sveta koji su napravili tvorac i kosmički um, da smo mi najpametniji, meni je to neprihvatljivo.